Dobro jutro, dobrodošli u Kažiprst na B92. Moje ime je Suzana Trninić, moj gost ovoga jutra predsjednik Vlade Vojvodine Bojan Pajtić. Dobro jutro, gospodine Pajtiću, dobrodošli u Kažiprst. Dakle, dok se čekaju rezultati superanalize u Holandiji, a počela bih s tim mlekom najaktuelnije, koliko verujete ministru Kneževiću? On je juče bio na tom mestu gdje vi sad sedite i rekao je da garantuje da je mleko koje se danas nalazi u prodavnicama ispravno. Pa, resorni ministar poljoprivrede je u više navrata dao izjave koje su potpuno kontradiktorne. On je prvo nazdravljao sa mlekom pred građanima Srbije, a onda povukao mleko iz prodaje. Pa je onda rekao mleko je danas ispravno, a za nedelju dana će biti potpuno ispravno. Dakle, prosto ministar je sam sebe u više navrata demantovao i u tom smislu izgubio bilo kakav kredibilitet u zemljama Evropske unije. Takav ministar više ne bi obavljao takvu dužnost. Međutim, ne očekujem da se u Srbiji desi čudo pa da neko snosi odgovornost za nešto što nije činio. Dve nedelje predug period. Ali kakav je tu deo odgovornosti vašeg pokrajinskog sekretara za poljoprivredu? Pa on bi imao odgovornost da nije obavestio javnost u skladu sa zakonom o zaštiti potrošača. On bi prosto bio odgovoran da nakon što je stekao saznanje, nakon što je upozorio republičku vladu i ministra poljoprivrede da postoji problem, da postoji zaraženost i to kao upozorio u formi službene tajne, dakle nije obaveštavao javnost, nakon što nije usledila nikakva reakcija. On je kao roditelj, kao ljudsko biće, u krajnjoj liniji kao sekretar za poljoprivredu bio obavezan da obavesti javnost. Pa morate da učinite to da biste zaštitili zdravlje ljudi. Čuli smo od predstavnika vlade da 2, 3 ili 5 šolja mleka nisu štetne, ali problem je što mi nedeljama i nedeljama konzumiramo to mleko i to više nije 2, 3 ili 5 šolja, posebno kod dece koja konzumiraju mleko u velikim količinama. A još veći problem je to što su mesecima stručnjaci upozoravali da će postojati opasnost zagađenosti. Ivana Dulić Marković je još, čini mi se, jesenas upozoravala to da će biti opasno živjeti u Srbiji, između ostalog i zbog toga što će na proleće postojati problem mleka i aflatoksina. Međutim, republička vlada, odnosno republičko ministarstvo poljoprivrede nije preduzimalo ništa da se predupredi ta opasnost i sada se ponašaju kao da nas je iznenadilo nešto što je notorna stvar, nešto što je kao da nas je iznenadila zima ove godine. Evo, nismo očekivali zimu ove godine. Bilo je prirodno i logično da se ovaj problem pojavi. Prosto je neverovatno koliko neodgovornosti i neozbiljnosti postoji u ovom slučaju, koliko nereagovanja postoji u ovom slučaju. Hvala Bogu, evo, počelo je da se reaguje, ali jako kasno i ono što je najveći problem jeste što se ušlo u politizaciju i u napade na pokrajinskog sekretara za poljoprivredu. Dakle, umjesto da se rešava problem, jer svi građani Srbije imaju problem, napada se Goran Ješić. Pa kakve veze sad ima Goran Ješić sa tim stvarima? Da način na koji je gospodin Ješić izašao sa takvim informacijama je upravo do toga doveo, zato je to doživljeno kao politizacija. Da on nije došao da razgovara u vladu o tom problemu, već je obaveštavao javnost na jedan sasvim drugačiji način i uznemiravao građane. Pa problem što je gospodin Ješić obavestio vladu o tome. Obavestio u formi službene tajne. Bio je toliko korektan da čak nije rekao ni meni, ni kolegama iz pokrajinske vlade, nego je prvo obavestio ministra poljoprivrede i republičku vladu. Dakle, nije se... Ne, ali sve nakon što vlada nije uopšte odreagovala na celu ovu situaciju. Dakle, apsolutno smo protiv politizacije celog slučaja. Međutim, problem je što politizaciju čine oni što, umjesto da rešavaju problem, oni napadaju političke stranke. Pa nije kada ste vlast na vama da se borite protiv opozicije, nego da rešavate probleme i da odgovarate na pitanje te opozicije. I to je ono što je najveći propust i u tome se očitava neozbiljnost i neodgovornost. Oni koji u ovom trenutku vrše vlast, u krajnjoj liniji mesecima su znali da bi do ovoga moralo doći. Ako nisu znali, onda su potpuno nekompetentni i potpuno nestručni da sede tamo gde sede. Dobro, ali dok vi njih optužujete za politizaciju, kako onda da se tumače recimo vaša saopštenja koje šalje Demokratska stranka, gde vi posle ovog protesta dela proizvođača mleka ispred vaše vlade, vaša stranka u saopštenju to dovodi u vezu sa sticanjem jeftinih političkih poena u kampanji za dopunske pokrajinske izbore. Pa dakle, da li, znači, sasvim svesno učestvujete u takvoj, u onome što i sami nazivate. Ja nisam bio na licu mesta. Ja sam u televiziji B92, dakle na vašoj televiziji video da su neki zemljoradnici koji su se pojavili rekli da su ih pozivali lokalni odbor SNS-a. Dakle, mi smo prosto iz medija videli da su se oni ljudi legitimisali tamo. Videli smo i neki ljudi sa ideološkim obeležima. Dakle, nije uopšte bilo sporno ko i na koji način to organizuje. Čak je potpuno besmisleno da se organizuje taj protest pred pokrajinskom vladom. Stvarno, možda bude, nekom može da padne na pamet da taj protest organizuje pred pokrajinskom vladom samo ako je to zaista politički instruisano i ako je iskorišćena tuga i jad nekih zemljoradnika koje su još sa sobom doveli, ali je asocijacija proizvođača mleka Vojvodine jasno rekla da ne stoji iza tog protesta, jer je jasno da pokrajinska vlada ne može da snosi odgovornost. Pa pokrajinska vlada je ta koja je pokrenula proces zaštite i samih proizvođača, jer je važno zaštititi same proizvođače, predložila mere obaveznog otkupa mleka, predložila mere uzrokovanja. Mi uzorkujemo besplatno sad i stočnu hranu i mleko. Mi smo spremni da iz pokrajinskih robnih rezervi, iako su male, da pomogne ovom problemu, iako niti smo mu doprineli, naprotiv, sve vreme činimo sve da ga rešimo i da ga sprečimo, iako smo preduzeli sve da zaštitimo zdravlje građana ove zemlje. Dakle, gospodin Ješić je obavestio republičku vladu, još jednom ponavljam, i to u formi službene tajne, čak nije obavestio pre toga ni pokrajinsku vladu, želeći da predupredi bilo kakvu politizaciju celog slučaja. Tada je odjednom došlo do napada na Demokratsku stranku, kakve veze ima Demokratska stranka, kakve veze ima bilo koja stranka sa tim da li je mleko zdravo u ovoj zemlji ili nije. Koliko ste uverljivi kad kažete kakve veze ima Demokratska stranka sa svim tim? Pa kakve veze ima Demokratska stranka? Objasnite mi vi kakve veze ima Demokratska stranka sa tim što je pokrajinski sekretar za poljoprivredu obavestio prvo vladu u formi, kažem, službene tajne, u formi dopisa koji nije bio dostupan medija, za koga stranka nije znala. I sam je rekao da se prije toga konsultovao sa predsjednikom svoje stranke. Ne pritom, on se konsultovao oko toga da mu je rekao da ne treba da se politizuje slučaj i mi ne želimo da ga politizujemo. I onda bivamo napadnuti, i onda biva organizovan protest ispred pokrajinske vlade. I onda biva napadnuta Demokratska stranka. Ma nije na vlasti da se bavi opozicijom i napadima na opoziciju. Na vlasti je da odgovori na kritike, ukoliko su te kritike opravdane tako što će nešto preduzeti. Dobro, ali vi u Vojvodini niste opozicija? Pa mi u Vojvodini nismo opozicija, ali oni nisu napali samo pokrajinsku vladu, nego i samu Demokratsku stranku. Kakve veze stranke imaju sa tim? Ljudi očekuju reakciju, ljudi očekuju da nešto uradite kada je u pitanju to da su vrednosti aflatoksina u mleku, sad nezvanično čujemo, višestruko veće, nažalost, u negativnom smislu te reči, od onoga čega smo se pribojavali, ali u svakom slučaju mnogo gore nego što propisuju standardine, nego što propisuju zakoni ove zemlje. Mi hoćemo Evropsku uniju, a ne poštujemo sopstvene zakone, ne poštujemo sopstveni ustav, ne poštujemo ono što su elementarni principi pravne države. A kako vam izgledaju ove mere s kojima je vlada izašla sada? Dakle, robne rezerve će već u toku ove nedelje dodeliti besplatno kukuruz farmama, Ministarstvu poljoprivrede. Pa to je ono što treba da se uradi od istog dana. Istog dana kada je sekretar Ješić poslao taj dopis, trebalo je to da se uradi i gotovo. Dakle, nije bilo nikakvog razloga da se izlazi u javnost sa tim da je mleko zdravo, da se nazdravlja živeli, da se pravi cirkus od nečega što je preozbiljna tema. Dakle, tema je preozbiljna. Na ovome vlade u civilizovanim zemljama padaju. Da, ali taj problem nije uključen. Ako zamajavaju javnost nekoliko nedelja, ako ne preduzimaju ništa, a zna se da postoji problem zdravlja i to ogromne većine građana koji konzumiraju mleko i mlečne proizvode, aman, onda ne ulazite u to da pravite predstave pred televizijom i pred javnošću i da pričate o tome da je mleko danas ispravno, a za nedelju dana će biti potpuno ispravno. Ne treba vređati i ne smete vređati inteligenciju građana. To je vređanje elementarne inteligencije ljudi. Dobro, ali kada se zna da u Srbiji ne postoji sistem kontrole koji pruža garanciju kakvu hranu koristimo. Koliki je onda deo? Postoje laboratorije. Postoje laboratorija u Bečeju u kojoj je... onoj kojoj želi. Onda se na kraju mleko šalje na superanalizu u Holandiju. A mi nemamo laboratoriju u kojoj je od 2009. uloženo 5 miliona evra, za koji se direktno ministri iz Demokratske stranke optužuju da su odgovorni za to što taj posao nije završen. Dakle, morate priznati da postoji deo odgovornosti koji ide i tekako na teret vaše strane. Su dve potpuno različite teme. I to je potpuna zamena teza. Dakle, šta? Pa to da je sad zbog toga što ne postoji laboratorija, pa znali su se, pre nekoliko meseci se znalo za ovaj problem. Pa postoje laboratorije koje utvrđuju neispravnost mleka. Pa utvrđena je neispravnost mleka. Pa 2 nedelje se ništa nije radilo. Zašto se ništa nije preduzimalo? Druga je stvar laboratorija. Treba da postoji laboratorija, naravno, uzgled budi rečeno, i ovo Ministarstvo poljoprivrede, evo, radi već skoro godinu dana. Dakle, Trebalo je da se realizuje laboratorija, ali to nije tema u ovom trenutku. Postoje laboratorija u Bečeju, a pokrajinski sekretar za poljoprivredu je napadnut što je u toj laboratoriji izvršio analize, a resor Ministarstva poljoprivrede je prošle godine 40.000 različitih analiza izvršila upravo u toj laboratoriji, koja može da vam da sve relevantne podatke, pa i ovaj. I u tom smislu ne treba menjati teze. To je ponovno zamjena teze i bežanje od teme. Ta zamjena teze postavljena jako ozbiljno pitanje. To je kako mi hranu jedemo, kakvu hranu dajemo svoje deci, kako mleko pijemo i zašto država ne može da obezbedi tu vrstu osnovnog prava. Dakle, da znaš šta jedeš. Potpuno se slažem. Ali to može i bez ove laboratorije. Dakle, laboratorija je potrebna, ali laboratorije postoje, država vrši analize i država ima obavezu da građane zaštiti, a ne da zataškava ukoliko se pojavi ovakav problem. Država treba problem da rešava, nezavisno od toga da li laboratorija postoji ili laboratorija ne postoji, jer postoji drugi laboratorije. I u tim laboratorijima mogu da se izvrše sve relevantne analize. To je čista zamena teza. Postavljanje te teme, sad u ovom trenutku, to je prosto čista zamena teza. Pa zašto i ova vlada u krajnjoj liniji ovih 9 meseci nije formirala laboratoriju? Pa nije u tome stvar. Stvar je u tome da imate vrlo jasnu analizu, da ste pre nekoliko meseci znali ili morali znati. Ako niste znali, onda ne treba da sedite tamo, da će se problem pojaviti, jer problem postoji u hrani koju konzumira ta stoka. I onda morate da reagujete kao država. A da li je rezultat zamene teze ili nečeg drugog to što sada zaštitnik građana traži da se inspektor koji je upozoravao na to da postoje problemi sa hranom, dakle, smenjenje sa tog mesta. Dakle, reč je o bivšem veterinarskom inspektoru koji je smenjen nezakonito, koji kaže da je godinama unazad pokušavao da upozori nadležne i u vladu i Ministarstvu poljoprivrede da postoji problem sa hranom, da građani ne znaju kakvu hranu jedu jer uprava za veterinu ne dozvoljava da u javnosti izađu ti podaci. Dakle, to nije... Je li to zamena teze? Je li to rezultat? To je nešto što svakako treba ispitati. Dakle, ali nije aflatoksin, nije, objašnjavali su mi stručnjaci, ni ja, a pretpostavljam ni vi nismo inženjeri poljoprivrede, tako da vi možda jeste. Nisam, politikovali. Znači, da, tako da aflatoksin nije nešto što se pojavljuje svake godine i nešto što stalno traje. Ne, nego je posledica zagađenosti stočne hrane, odnosno konkretno kukuruza, postojanje tog gljivičnog uvenja. Da, ali da li neko ima pravo da ignoriše ovakvu vrstu upozorenja? I naravno da treba svako upozorenje, na svako upozorenje da se reaguje. Pa o tome vam i govorim. Dakle, ako postoji upozorenje, pa 2 nedelje ništa ne činite. I to ne 2 nedelje, nekoliko meseci ništa ne činite jer znate i imate upozorenja da će se to događati, onda morate odreagovati, a ne obmanjivati ljude. Ja se ne sjećam da je bilo koji ministar u prošloj vladi tvrdio da ne postoji problem sa hranom ukoliko neko ukaže na taj i takav problem i ukoliko se u javnosti postoji to pitanje. A najmanje da je optuživao opoziciju za tako nešto. To je potpuni nonsens. A hoćete se baviti vi uopšte kao stranka time? Da li i kolika je odgovornost vašeg ministra poljoprivrede koji ignorisao ovakvo upozorenje? Pa to je pitanje za gospodina Petrovića koji je bio ministar poljoprivrede, dakle, ali prosto ja sad u ovom trenutku nemam pojma, ne znam. On sad nije u stranci, on sad ima svoj poslanički klub. Pa dobro, nezavisno toga, ne znam da vam odgovorim na to pitanje, ne znam da li je postojalo to upozorenje, ne znam da li je uopšte to tačno ili je to neko spinovanje zbog ove situacije. Pa nije, ovo je zaštitnik građana, dakle... Skreću se stvari sa teme. Ajde mi da vidimo šta će pokazati rezultati iz Nemačke, šta će pokazati rezultati iz Holandije. Pokrajinska vlada je uputila rezultate u Baden-Württemberg, u Nemačku. Dakle, uputila uzorke mleka da vidimo o čemu se radi. Tamo postoje, naravno, akreditovane laboratorije. Na tu takozvanu superanalizu smo poslali uzorke. A zašto šaljete paralelno ako je to već poslat u Holandiju? Pa znate šta, zato što smo mi 2 nedelje slušali da je mleko ispravno, a za nedelju dana će biti potpuno ispravno. Eto, zato šaljamo. Zato što smo slušali da sa mlekom može da se slobodno nazdravlja, a da može da se popije 2 do 5 šolja i da to nije opasno. Zato što smo slušali da je sa mlekom sve u redu, pa se onda povuče mleko iz prodaje. Pa zato mislim da nije loše da imamo još jednu analizu koja će biti izvršena u Nemačkoj akreditovanoj laboratoriji, jer mi ne znamo kakvi su uzorci poslati i u Holandiju. Prosto je sad, se radi o pitanju kredibiliteta. Znate, kao neko ko je roditelj, gospodin Ješić ne može da dozvoli da ta stvar ostane, na tome ne mogu da dozvolim ni ja. Gospodin Knežević je roditelj. Dakle, da li tu sad Pa dobro, ali da, nije isto kada imamo malo dete ili imamo dete 30 godina. Jel da? Priznaćemo da nije isto. Malo dete, malo više konzumira mleka i malo više osjetljivije. U osnovu čuli smo da deca do 5 godina, odnosno deca u najmlađem uzrastu su najpodložnija i u najveće opasnosti. Znači ne bih izjednačavao decu od 30 i decu od 5-6 godina. Tako da, ajte da se ne šalimo sa tim stvarima. Previše je ozbiljna tema da bi se na ovakav način njom bavili, jer ova tema nije tema koja se sme spinovati. Ne sme se spinovati zdravlje građana. Pa sad pričati priče o, ne znam, neki inspektor svojevremeno na nešto upozoravao, ovamo, onamo. Jedna je stvar kada imamo inspektora, a druga je stvar kada imamo ministra koji izađe pa kaže sve u redu sa mlekom, ali ćemo ga mi povući iz prodaje. Mislim, to je preozbiljno da bi se sa tim šalili. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu je uputio predloge republičkoj vladi. Mislim da je dobro da se reaguje, jako je dobro da se reaguje, velika je šteta što nije reagovano pre nekoliko meseci. Nadam se da to neće prouzrokovati ozbiljnije posljedice po zdravlje građana Srbije, ali je ono što smo viđali prethodnih dana bilo nedopustivo i nema tog spina koji može da izbriše tu činjenicu. Ono mi samo nije jasno zbog čega tvrdnje zaštitnika građana nazivate spinovanjem. Dakle, ovo nisu saznanja, ovo je zahtev zaštitnika građana Saše Jankovića. Ne, to je sve u redu. Ali time ne može da se spinuje ova tema. I to jeste, insistiranje na tome, jeste spinovanje. Sad kad pričamo, vraćamo se na nešto što je tvrdio neki inspektor, da vidimo da li je to tačno. Pa ako je tačno, onda da utvrdimo odgovornost onih koji su odgovorni ukoliko je to tačno. A ne da sad kada smo inflagranti uhvatili resorne ljude u vladi da nas sve vreme zamajavaju umjesto da preduzimaju korake, da se mi bavimo nečim što će biti utvrđeno, treba da bude utvrđeno. Pa čekajte, niko ne sme i ne može biti zaštićen. I to ne govorim zato što je gospodin Petrović sad napravio svoju stranku ili svoju poslaničku grupu, nego prosto nezavisno od toga kogod da je bio ministar, treba to da se uklati. Kad ste već pomenuli Petrovića, pređemo na te teme. Dakle, koliko Demokratsku stranku ugrožava u parlamentu formiranje novog kluba sa ljudima iz stranke i formiranje stranke koju Petrović ne javlja? Pa ne ugrožava je u biračkom telom, ne ugrožava je u samoj stranačkoj organizaciji. Mi smo rekli ko vidi svoju budućnost. Zašto mislite ne u biračkom telu? Duško Petrović je neko ko zapadnu Srbiju ipak jako dobro drži. Pogledajte istraživanje javnog mnjenja, ne u biračkom telu. Ne u biračkom telu Demokratske stranke. Sigurni ste u to? Ma nema, naravno da ne u biračkom telu Demokratske stranke ne. Da li će u nekom drugom biračkom telu da proizvede to neke posljedice? Naši birači nisu glasali za Demokratsku stranku zbog gospodina Petrovića, uz dužno poštovanje onoga što namerava da čini u budućnosti. Možda će izaći sa nekom platformom koja će neki broj ljudi uspeti da okupi. Mi smo rekli, želimo svu sreću onima koji političku sudbinu traže na nekoj drugoj strani. Nismo ni malo ogorčeni zbog toga što su oni mandate koji su dobili, koja je dobila u suštini Demokratska stranka, ne oni lično, nose sa sobom, jer u krajnjoj liniji to je njihovo ustavno pravo, to je evropski standard koji je Demokratska stranka primenila, za koga se zalagala. Demokratska stranka je opozicija, tako da nama ništa ne znači to da li ćemo imati 50 ili 55 poslanika u Skupštini Srbije. I u tom smislu to je za nas završena priča. Ako ta opcija bude imala neki uspeh na izborima, mene bi to lično iznenadilo, ali kažem, ne kažem to se zluradošću. A je li to kraj osipanja stranke u parlamentu? Jer govori se i o nekom klubu nezvanično po medijima koji bi formirao i profesor Mićunović. Ma kakvi. Znate šta, recimo da sad, evo, gospodin Đilas odluči da napravi svoju stranku, mimo Demokratske stranke, to bi nanelo štetu Demokratskoj stranci. Da gospodin Tadić napravi svoju stranku, to bi nanelo štetu. Da gospodin Mićunović napravi svoju stranku, to bi nanelo štetu Demokratskoj stranci. Ali oni apsolutno ne da nemaju namjeru da to čine, nego smo juče imali sednicu predsjedništva i Demokratska stranka je tu potpuno stabilna i stamena i u krajnjoj liniji rezultati vanrednih pokrajinskih izbora pokazuje. Demokratska stranka udvostručila svoj uticaj u onim sredinama gde su nam birači bili potpuno naklonjeni, gde tradicionalno vrlo čvrsto glasaju za druge političke opcije. U tom smislu to je trend koji se pokazao u sve tri sredine koje se nalaze na različitim delovima Vojvodine, koji imaju različitu strukturu. Jedina zajednička stvar za te sredine jeste što te sredine nikad nisu glasale za, praktično od DOS-a u nekim sredinama nismo pobedili, nismo ostvarivali iole relevantne rezultate. I sada u tim sredinama udvostručujemo svoj rezultat i Demokratska stranka je jedina stranka koja ulazi u drugi krug u sve tri izborne jedinice i to govori o snazi, o vitalnosti Demokratske stranke, a ne nagađanja, nego egzaktno izjašnjavanje ljudi gde vi u ovim okolnostima, gde je Demokratska stranka realno na udaru, doživljavate dvostruko bolji rezultat nego što ste imali u maju mesecu prošle godine. I to je ono što jeste jedino relevantno, izjašnjavanje građana. Dobro, ali u kojoj meri na stranku može da se odrazi i ispitivanje nekih spornih privatizacija, između ostalog i situacija sa Razvojnom bankom Vojvodine? Znači, što se tiče spornih privatizacija, od 24 sporne privatizacije za koje Evropska unija traži izjašnjavanje, 23 su izvršene u vreme prve vlade Vojislava Koštunice. Dobro, ali ja vas pitam za Razvojnu banku Vojvodine. To je pokušano da se zalepi za Mirka Cvetkovića, za one članove Demokratske stranke, onda se potpuno odustalo od toga, jer je jasno da su u slučaju ATP-a odgovorni ljudi iz Srpske napredne stranke, da su od 24-23 privatizacija bile izvršene u vreme prve vlade Vojislava Koštunice, da je jedna samo bila izvršena u vreme Demokratske stranke, odnosno u periodu do 2003. godine, ali nju nije vršila, to nije bila privatizacija, nego je to bio stečaj Željezare Smederevo, gde je ceo postupak vršio sud. Ni tada nije vršila. Dakle, potpuno, i to je opet potpuni takozvani medijski spin. Dakle, pokušaj da se prebaci odgovornost na nekog ko nikakve veze nema sa tim predmetom, ko nikakve veze nema sa tim. Dobro, ali kad ja vas pitam za Razvojnu banku Vojvodine, a vi sada govorite o svim ostalim... Ne, pitali ste me o privatizacijama, a sad idemo na Razvojnu banku. Pa polako, pa tu smo, tako. Razvojna banka Vojvodine jeste banka u kojoj je pokrajina imala samo 2 godine direktora te banke. Dogovor je bio negde 2009. godine na nivou tadašnjeg guvernera Jelašića koji je izašao sa tim predlogom da se od Metals banke, koja je bila jedna kriminalna banka, od koje su bile finansirane mnoge sporne privatizacije, da se ona transformiše u Razvojnu banku Vojvodine iz nekoliko razloga. Prvo, da se uzme iz ruku kriminalaca. Dalje, u tom trenutku negde oko milijardu € štednje je bilo povučeno iz naših banaka i pretio je stampedo, tada počinje svetska kriza, pretio je stampedo i pretilo je urušavanje bankarskog sistema, propast jedne domaće banke, tadašnje Metals banke, bi dovelo do potpunog kraha finansijskog sistema u ovoj zemlji. Dalje, da se sačuvaju desetine hiljada radnih mesta, da se sačuvaju depoziti građana, privrede, države, lokalnih samouprava, pokrajine. I tada smo na nivou guvernera, predsjednika vlade, predsjednika države, predsjednika pokrajinske vlade, dakle, svih ljudi koji su bili ili relevantni, dogovorili preuzimanje te banke. Pa upoređuje se, opet spin, upoređuje se sa Agrobankom nešto što je sve tačno. Sve tačno da je ta banka bila kao Agrobanka, ali bila je Metals banka kao Agrobanka. Vi znate da se Razvojna banka Vojvodine naziva vašom finansijskom avanturom. 2 godine je, to prvo nije bio projekat, ne samo personalni, to nije bio projekat čak ni pokrajinske vlade. To je bio državni projekat da se sačuva, izneo sam vam, sad mi ponavljate finansijsku avanturu, ja vam kažem koji su razlozi. Šta biste vi radili ako vam se kaže, ajde pokažite državnu odgovornost, spašavate desetine hiljada radnih mjesta, spašavate finansijski sistem ove zemlje, spašavate depozite lokalnih samouprava. Šta će biti sad sa tim radnim mjestima? Čekajte, molim vas, ne možete, čekajte, ozbiljno, postavljate mi ozbiljno pitanje, ne možete me prekidati, znači morate sačekati i pokazati strpljenje u ovoj stvari, jer se radi o ozbiljnoj tezi. Finansijska avantura je nešto na što niko nema pravo. Niko nema pravo kad se bavi javnim poslom na avanture. Ja vam kažem, daleko je to od avanture. Problem u ovoj državi jeste što se državna politika menja u zavisnosti od toga koja stranka dođe na vlast. Dogovor je bio, ta banka zbog svih tih problema se stabilizuje, konsoliduje, odgovorni odgovaraju. U narednom periodu u te banke će stvoriti snažna finansijska institucija. Napravljen je sporazum sa Narodnom bankom da će to da se čini do prošle jeseni. Međutim, kako se promenila vlada, tako su krenula insistiranja o tome da se ta banka gasi, da je ona podkapitalizovana. To se znalo, ona je preuzeta zato što je podkapitalizovana. Ona je preuzeta zato što je imala problema. Ona je preuzeta da bi se spasao finansijski sistem zemlje, da bi se spasla privreda, da bi se spasla radna mesta i da bi se od nje stvorila snažna razvojna institucija. Kada je nastupio stampedo, i to po desetina optužbi svakog dana, za ono što se nije dešavalo uopšte u vreme Razvojne banke Vojvodine, znači koja traje 2 godine, gde imamo direktora samo 2 godine i sve to vreme ta direktorica zajedno sa jedinicama privrednog kriminala, UBPOK-om i tako dalje, radi na razotkrivanju svega onoga što je bilo klupko u toj Metals banci. Tada se nastupa stampedo i nastupa opet spin i opet zamena teza da su te zloupotrebe nastale za vreme Razvojne banke, što je potpuno besmisleno, u prisustvu policije, u prisustvu organizovanog kriminala i tako dalje. Tako da je doneta odluka da u takvim uslovima nije moguće održati likvidnost, ne može ni jedna banka da održi likvidnost u uslovima kada je napadaju zvaničnici države, kada je napadaju političke stranke, kada je napadaju mediji, da se transformiše u razvojni fond. Što će biti sa ljudima koji rade? Dakle, da se zaštite ljudi, da se kroz socijalni program, jedan deo ljudi da se preuzme u razvojnom fondu, drugi deo ljudi da se preuzme u banci koja će preuzeti. Tu banku vidjet ćemo koliki će to broj ljudi biti. U svakom slučaju, svako mora imati pravo na socijalni program i da to bude razvojna institucija koja će biti snažna, koja i u krajnjoj liniji kroz koju će pokrajina sačuvati ono što je uložila i imati mehanizam da utiče u pozitivnom smislu na privredu i poljoprivredu u Vojvodini. Došli smo do kraja, samo mi još recite šta će biti s Dnevnikom. A Dnevnik više nije... Ako možete što? Problem je transparentnosti vlasništva. U novinama Dnevnik pokrajinska vlada se vrlo oštro oglasila oko kršenja prava pokrajinske vlade za imenovanje glavnog i odgovornog urednika, jer po osnivačkom aktu je to bila nadležnost Dnevnik holdinga, dakle ne novog vlasnika. Očito se radi o preuzimanju medija. Mi vidimo ovih dana stalnu tendenciju da se mediji stave pod kontrolu države, da se stave pod kontrolu vladajuće stranke ili vladajućih stranaka i doživljavamo i ovaj atak kao jedan od takvih ataka. Hvala vam, gospodine Pajtiću, što ste bili moj gost. Hvala vama koji ste bili sa nama. Vidimo se sutra. Doviđenja.